Poštovani gledalci, vi gledate Nauku i misterije Balkan produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, a naš današnji gost je gospodin Slobodan Stojičević, pisac i prevodilac. Danas ćemo razgovarati o aktuelnom trenutku u kome se nalazi naša zemlja. Verovatno ste svi videli o čemu se radi, ovo što se dešava na našim ulicama. Da li je to početak neke obojene revolucije? Da li je to neki Majdan koji su mnogi najavljivali? Da li je ovo možda i jedna velika kriza u kojoj će naša zemlja ući u 2024. godinu i šta možemo uopšte da očekujemo nakon ovih izbora i onoga što se dešava, kažem, na ulicama Beograda, a što nije još uvek u potpunosti jasno svima nama. Tako da ostanite uz nas. Poštovanje, Slobodane, i dobro nam došli. Bolje vas našao, hvala što ste me pozvali. Vi ste jedan od naših najvećih stručnjaka upravo iz oblasti onoga što se sada dešava po mnogima, što je trenutno i situacija u Beogradu, a to je taj hibridni rat koji vidimo zapravo sada u nekoj svojoj fizičkoj manifestaciji. Da li možemo da govorimo da je to neki Majdan ili da je to početak neke revolucije, u kojim je bojama, možemo samo da slutimo? Pa prvo da kažem, za hibridne ratove još uvek ne postoji zvanično obrazovanje, sem jednog magistarskog kursa u Rusiji na Lomonosovu i nekih škola u Americi. Tako da, pitanje je ko je ekspert i ko je stručnjak za hibridne ratove, to je stvar koja tek nastaje i još se nije ni definisala. Razne države na razne načine definišu hibridni rat. Ovo drugo što ste pitali, ne biva obojena evolucija, biva samo obojena revolucija. Možda je bio lapsus. Ovo se ne može znati da li je obojena revolucija. Iz prostog razloga što tehnologija pravljenja obojenih revolucija, ili kako Andrej Manojlo, on je najveći stručnjak u Rusiji za te stvari, jedan od najvećih, koji predaje na Lomonosovu. On, na primjer, zastupa ideju da su tehnike obojenih revolucija u današnje vreme prerasle u tehnike hibridnog rata. Da je to, znači, ranije je obojena revolucija bila pokušaj da, ili uspešni ili neuspešan pokušaj da se smeni vlast u nekoj državi. I mi je kao takvu vidimo, zato što mi vidimo samo one obojene revolucije koje su uspele. Znači, počevši od, kod nas se to zove 5. oktobar, prevrat koji je bio 5. oktobra. U Rusiji ga nazivaju buldožer revolucije. Pa preko svih ostalih koje su se dalje dešavale. Znači, mi smo najviše videli ovu koja je bila u Gruziji, takozvana revolucija Ruža, gde je skinut Ševanadze i došao na vlast Saakašvili. Posle toga imamo prvu obojenu revoluciju narandžastu u Ukrajini 2004. I onda se dalje kreću, na primjer, imamo nekoliko u Srednjoj Aziji, imamo pokušaj obojene revolucije 2006. u Belorusiji, Vasiljkova, znači, revolucija, ljubičasta ili plavkasta, tako kako bi se reklo. Pa imamo 2014. ponovo Majdan u Ukrajini i još niz, 2020. imamo u Belorusiji pokušaj takođe. Tako da je umeđu vremenu ta tehnologija pravljenja prevrata veoma napredovala. To više nije samo prosto prevrat. Za ovih 30 godina koliko se Amerikanci bave tim stvarima, to je praktično postalo hibridni rat. Zašto je, koja je razlika između u ovom slučaju obojene revolucije i hibridnog rata? Pa razlika je zato što kada je, na primjer, pravljena prva obojena revolucija ovde u Srbiji, ekonomska komponenta je bila samo ekonomske sankcije. Delimične ili potpune, znači sankcionisanje određenih političara i tako dalje. Dok je umeđu vremenu cela stvar napredovala ne samo na jednostavno sankcije, već na zavezivanje privrede. Znači, u našem slučaju, na primjer, ako govorimo danas o današnjoj Srbiji, mi imamo ogromno broj takozvanih stranih investicija, po znacima navoda, koje su praktično element hibridnog rata. Na prvi pogled to je
strana investicija koju finansira država neke, vlade neke države, daje novac stranom investitoru. S tim što strani investitor u tom slučaju zadržava ono što je srce cele ekonomske operacije, a to je znači tržište. I proizvod i tržište. Znači, lokalna ekonomija, u našem slučaju naša ekonomija, neka fabrika koja se ovde nalazi u Srbiji, koja je strana investicija, je finansirana parama naših građana. Ali proizvod koji će se praviti u toj firmi je dizajniran negde drugde i prodaje se uz pomoć neke mreže distributera i kupaca koji kupuju proizvod te firme, a ne proizvod fabrike koja je u Srbiji. Sve te fabrike mahom su druga, treća, peta, deseta fabrika po svetu koja je otvorena, osnovana. Tako da se ona u svakom trenutku može zatvoriti. Mi smo to videli na svojoj koži u momentu kada je nastupila kriza sa US Steelom i kada je US Steel trebao da bira između dve najveće željezare u Evropi, a to je Košice i Smederevo, i oni su bez problema izabrali Košice zbog svojih neekonomskih razloga, već i zbog svojih geopolitičkih razloga. Znači, u tom trenutku je bilo isplatljivije ostaviti željezaru u Smederevu, znači napustiti, prodati je za $1 i nastaviti proizvodnju u Košicama, zato što je Slovačka deo NATO pakta i na nju se može uticati i na druge načine, na vlast te države, tako da. To se tiče i svih ostalih stranih investicija u Srbiji. Znači, tih svih 70 ili 100 hiljada radnika koji rade u tim stranim preduzećima, uključujući još tri puta toliko ljudi koji su vezani za firme koje pružaju usluge tim stranim investicijama, u nekom trenutku rizikuju da izgube posao. I to, ta, po znacima navoda, ekonomska politika se koristi u političke svrhe. Znači, u svakom trenutku se može izaći, kao što se sad izlazi i govori, kao pa dobro, ali ako ne uradite to i to, uvešće se sankcije, to je mnogo gore nego da bude, nego da bude neka druga politička opcija i tako dalje. Tako da, po znacima navoda, ekonomski neki razlozi se koriste u političke svrhe. To nije postojalo kada su počele prve obojene revolucije. Znači, u Gruziji 2003. u Ukrajini 2004. u Beogradu ovde oktobra 2000. godine, ta opasnost nije postojala, znači nije korišćena. Druga komponenta, informacijona komponenta, je takođe važna. Znači, mi takođe ovde nismo imali, sem nekih lokalnih medija u to vreme koje su pripadali opoziciji tadašnjoj, većina kanala informisanja lokalnog stanovništva je bilo u rukama vlasti. Isto se dešavalo i u Gruziji i u Ukrajini. Govorimo o ove tri koje su prve, jel da? Ima puno detalja koji se tiču, na primjer, Uzbekistana, Belorusije i tako dalje, ali hoću da kažem da, znači, i ta informacijona komponenta je ranije bila manje važna, dok je danas veoma važna. U međuvremenu su se pojavile društvene mreže, što je takođe promenjalo cijelu stvar, promenjalo je način informisanja stanovništva. I ono što je još važnije, a što, nažalost, niko iz nekog razloga ne govori, a to je potpuna neodgovornost ljudi koji učestvuju u tom informacionom ratu. Znači, ranije je postojala neka institucija koja se zvala glavni i odgovorni urednik nekog medija. Znači, postoje neki mediji koji je bio registrovan u nekoj državi, ljudi koji su radili u tim medijima su snosili odgovornost za svoju politiku pred državnim organima i tako dalje. Dok danas za YouTube kanale, za društvene mreže, niko ne snosi odgovornost. Tako da, ta komponenta takođe pretvara celu stvar, što bi se reklo, u hibridni rat. Hibridni rat je nešto što može biti, ima razne civilne komponente, znači građanske na izgled, kao što je, evo kažem, ekonomija, informisanje, mreže političkog delovanja, mreže nevladinih organizacija, profesionalne mreže, znači sindikalne i tako dalje, gde imamo ekološke mreže takođe i tako dalje. Tako da to društvo koje je u međuvremenu potpuno premreženo, na njega se može uticati ne političkim ili vojnim, već nekim drugim sredstvima, o svim ovim mrežama o kojima smo govorili. Kada se postigne
određena nadmoć u informacionoj sferi. Što to znači? To znači da mi kod većine vlasti na svetu, kao i ovde sad, na primjer, mi imamo odvojeno javne medije, znači imamo elektronske, pa onda imamo odvojeno društvene mreže, pa imamo odvojeno YouTube kanale, pa imamo odvojeno Telegram kanale. Kod ovakvih obojenih revolucija, koje prerastaju u hibridni rat, postoji određena povezanost i koordinisanost svih tih vidova medija. To se postiže na nekoliko načina. Prvi je imovinsko povezivanje tih medija, znači određeni veliki mediji, kao što je neka televizija koja je u američkom vlasništvu, ona može putem povezanih pravnih lica otvarati svoje Telegram kanale, na primjer, Facebook stranice, na društvenim mrežama može praviti svoju produkciju. I u tom slučaju praktično imamo jednu redakciju koja na raznim vidovima komunikacije utiče na ciljenu grupu i može da se ostvari ono što se zove informacione operacije. Znači, informacione operacije je znači jedno koordinisano doziranje određene informacije, puštanje kroz određeni kanal i odgovor na tu informaciju kroz drugi kanal. To je ovo što imamo danas, a to je da se, na primjer, neki bloger ili vloger ili ovaj influencer iz neke lokalne zajednice, iz malog grada, pronađe neki problem u svom gradu, to preuzme lokalni mediji koji kaže internet je eksplodirao ili na internetu pišu i tako dalje, tako da skida sa sebe odgovornost za istinitost te informacije. To što je preneo taj mali lokalni medij, na primjer neke novine ili tako dalje, prenosi opet veliki neki vloger ili influencer ili tako dalje. U sledećem koraku informaciju tog influencera, koji ima, na primjer, već stotine hiljada followera ili pratilaca, prenosi opet pa neka televizija. Pa se to onda vraća i tako se dešava igra informacijama, gde u stvari niko više nije odgovoran. Zbog toga što sve je to počelo od nekog trača koji je neko stavio na svoj status. I ta neodgovornost je dala mogućnost da se u današnje vreme cela stvar koordinira iz inostranstva. Nama se čini, pošto je to na srpskom ili pošto je latinicom hrvatskom napisano na našem jeziku, da je to naše. U stvari, postoje dobro organizovane public relations agencije za marketing koje se time bave. Ti ljudi uopšte ne moraju da znaju srpski, to je takođe iluzija. Jer principi kako se to radi su potpuno isti za sve jezike, to oni su bazirani na nekom psihologiji određene ciljene grupe. Ako dozvolite malo još šire, stvar se komplikuje time napretkom kognitivne tehnologije i psihologije u današnje vreme. Znači, ranije, na primjer, 2000. godine, 2003. 2004. u ovim mobilnim revolucijama, sama priroda medija je bila takva da je jedna informacija morala da se šalje u javnost. Znači, vrlo je teško bilo targetirati određenu društvenu grupu. Znači, postojalo je, na primjer, znalo se, ne znam, ranije nekad davno je bio, treći kanal je bio za mlade, u Rusiji je takođe tamo, ne znam, treći kanal, obično je tako nekako bilo. Pa onda, ne znam, nedelja pre podne je namenjena poljoprivrednicima i vojnicima, ono, ako sećate i tako dalje. Znanje manje i dozvolite. Da, bom. I, znači, na taj način je postojala mogućnost da se neko obrati direktno nekoj društvenoj grupi. Danas je to potpuno drugačije. Danas je moguće segmentirati određenu društvenu grupu na nekom mediju i samo njoj se obraćati. Zašto je to važno? Pa zato što je onda moguće uraditi ovo što rade upravo te fabrike, a to je da razne društvene grupe u jednom društvu okrećete u raznom pravcu. Znači, moguće je birano slati informaciju svakome ono što on želi da čuje. Ili što on možda ne želi da čuje, ali ga interesuje ta tema. Ako se malo prisetimo kako je bilo 2000. godine, bilo je ono želim da putujem, želim da se ukinu vize i tako dalje. I to nije baš puno interesovalo poljoprivrednike, na primjer.
ili penzionere. Penzioneri i poljoprivrednike su interesovali neke druge stvari. Tako da su postojali posebni kanali informacija gde je ponavljano mladima da ukoliko ne bude Miloševića, onda neće morati da imaju vize za putovanje. Bez obzira što evo 20 i nešto godina je prošlo, mi ne vidimo da ti mladi nešto puno putuju sad, zato što iako im ne trebaju vize, nemaju baš puno para da putuju. Drugo je nekoj društvenoj grupi je slan neki drugi message, tako zvan. Tako da kažem, moguće je društvene grupe okretati u određenom pravcu. Znači, ovo što mi sad gledamo, to je deo takođe iste ideje, a to je znači, da se mladima da jedna ideja da ukoliko se, ne znam, zla korumpirana vlast skine, da će, ne znam, procvetati ruže i oni će imati puno mogućnosti da rade, da zarade, da tako dalje. Bez obzira što ti isti mladi vide da njihove malo starije kolege uopšte se ne žene, iako nađu posao, iako steknu nešto, oni neće to upotrebiti da, ne znam, stvore porodicu, da uzmu kredit, da kupe stan, da rode decu i tako dalje, već će nastaviti da žive potrošački. Jer se ljudima servira u okviru cele stvari narativ, a narativ je potrošački. Znači ono što je potrebno zapadu. Nije njima potrebno da oni imaju zdravo društvo ovde u Srbiji, nego je potrebno da ovo društvo radi ono što njima treba. Ako se pogleda na neka druga društvena grupa, onda se njima servira opet, ne znam, s penzionerima se servira, eto, otišli su mladi, ostali ste bez dece i unuka, doživjet ćete stare dane ovde, zato što, eto, imamo strašno korumpiranu vlast, ali ako vi sad, ne znam, podržite neke nove snage i tako dalje, možda će krenuti neki bujni procvet ekonomije i tako dalje, i vaša deca će se vratiti. To je ono što te ljude interesuje. Ta isti message, ako se pošalje mladima, njih to uopšte ne interesuje, zato što će oni reći, pa čekaj, što meni treba da sad dođu oni malo matoriji od mene koji su otišli u inostranstvo, oni će mi uzeti posao. Znači, svakoj društvenoj grupi treba dati to što nju interesuje, ako su u pitanju patriote, to jest desničari, što je u stvari najvažnija društvena grupa u ovom trenutku, jer, kako kaže neko pravilo obojenih revolucija i to hibridnog promenjanja vlasti, liberalne snage nikad nisu uspele da promene vlast. Znači, liberali sami po sebi su takav društveni element koji nije spreman na žrtvovanje. U temeljima te psihologije je hedonizam i samoživost i egoizam. Oni žele da urade nešto zbog sebe i da to bude brzo, da oni što pre osete nešto. A neke dalekosežne posledice i neko žrtvovanje, neku borbu, to mogu da urade samo patriotske snage, znači desničarske. I ovde je sad izuzetno bitno patriotskim snagama u Srbiji prezentovati da je rušenje vlasti patriotski čin. Bez obzira što je, ako sad se pogleda, tako je bilo i kod Miloševića, tako je bilo kod Ševarnadzea, tako je bilo i u Ukrajini, obično se odmah a priori stavlja van zagrada šta će biti posle. Znači, nema veze, to je... Kako se to postiže? Postiže se time što se stvara nervoza, informacijona nervoza. Znači, stvara se ogroman broj nekih informacija koje su ponekad kontradiktorne, ponekad su lažne, ponekad su poluistinite, ponekad su... I u tom celom haosu koji čovek svaki dan prima preko svih kanala informisanja, njemu se gube orijentiri. On počinje da brka, ne može više da se orijentiše u celom tom haosu. I onda je, naravno, kad je on čovjek zbunjen, to je isto kao kada, na primjer, kad bi čovjeka uzeo i počeo da ga vrtiš oko njegove ose, posle 10 krugova, on bi se zateturao i ne bi znao više gde. Tako se i ovde dešava. Da sada mi imamo bukvalno zvanično deklarisanu politiku ovih prozapadne opozicije koja otvoreno kaže da, ne znam, ne bi se borila za Kosovo, da ne bi se borila za Republiku Srpsku, da bi uvela sankcije Ruskoj federaciji i tako dalje. I potpuno jedan virtuozni način da se ljudima servira da je borba za tu opciju patriotski čin. E sad, moram ovo da vas pitam. Sad ste rekli neke stvari koje bodu, što kažu, onako...
reklo bi se, bodu oči u stvari koje uho detektuje, ma o čemu pričali pre toga i posle toga. To su stvari koje ogromna većina ovog naroda ne želi. A veći procenat je koliko su oni dobili glasova. Da li su oni uspeli da sakriju tu svoju politiku, ili je narod toliko, ajde da kažemo, iracionalno glasao, da mu je draže da više mrzi ovu vlast, moram da upotrebim taj termin mrzi, nego što voli, ne znam, da se sačuva Kosovo, da se, ne znam, ne uvedu sankcije Rusiji, da se ne priča o nekim stvarima iz naše prošlosti, da smo mi krivi kolektivno, da sad ne ulazim u tu temu zbog okolnosti na ovim mrežama. Da li mislite da je narod tako presudio, da je rekao ja ne mogu ovo više da podnesem, idem za njih, vidim tamo su protesti, oni vode proteste i to je to, a da ne pričamo samo o prirodi tih protesta, odnosno o svojevrsnoj tapiji na bol onoga što se desilo, ako je to zaista njihova, da kažem, glavna vizija za izbore. Pa definitivno, da. Znači, to jeste smisao, zato se i kaže da je hibridni rat, ovo što sam rekao, zato što je ta komponenta informacionog toliko prevladala u današnje vreme da ona može da zaseni i druge neke elemente hibridnog rata. Znači, naravno, kada postoji ogroman broj ljudi koji se informiše preko društvenih mreža, a to nije neka tajna, to, znači, istraživanja govore da 98% mladih se, na primjer, informiše preko društvenih mreža, onda je moguće direktno iz inostranstva ljudima servirati neke narative. Ovde o čemu se radi? Radi se o tome da se serviraju ne određene ideje, već se servira ceo jedan kompleks ideja, znači ceo narativ. Znači, dovoljno je da se, i stvaraju se takozvane udice, znači, hook. Znači, ljudi se prepoznaju po određenim markerima, po određenim interesovanjima. I ovo što sam rekao, određena društvena grupa koja se interesuje određenim stvarima, se spinuje u nekom pravcu, tako da u nekom trenutku njena neka sporedna interesovanja prevladaju glavna interesovanja. Znači, negde u psihologiji se to počelo da se razvija kada je otkrivena ta senzorna deprivacija, takozvana, a to je znači da se neka, to se dešava sad u Ukrajini, na primjer, kada imamo da je cela nacija praktično u jednoj takozvanoj eho kameri. To je znači filter bubble se zove, znači jedan mehur od filtera, gde se svaka suprotna iole, informacija koja je iole, odskače od jednog narativa koji je kompletan. Znači, on polazi od kućnih ljubimaca do strateške ekonomske politike. Znači, take it or leave it. Celu tu stvar možeš ili da uzmeš ili da odbaciš. I na taj način se, na primer, nalaze ljudi koji su, ako pogledam u poslednjih 2-3 godine, znači, ja sam još pre godinu i po dana nekim mojim prijateljima rekao da se sprema obojna revolucija, oni su mi se smejali kao, pa kakav stav, vidiš da je sve u redu, tako dalje. Na osnovu čega? Na osnovu toga što se, na primjer, pojavila ideja sa, ako sećate, malim hidrocentralama. Potpuno besmislica, znači, neka ideja koja je postojala već decenijama. Negde je ostvarena, negde nije ostvarena, nije ostvarena zato što nije bila opravdana i tako dalje. Evropska unija je pokrenula ideju da se stvaraju male hidrocentrale. Zatim je proevropska vlast donela neke odredbe koje bi bile, koje su bile inspirisane Evropskom unijom. A kada je proevropska vlast to donela, onda je Evropska unija angažovala mrežu svojih nevladinih organizacija i mrežu grant operatera tipa Soroša i drugih evropskih grant operatera, koji su davali novac za osnivanje nevladinih organizacija koje su se, po znacima navoda, borile za ekologiju, a protiv vlasti, koja je donela odluku u skladu sa Evropskom inicijativom. Ali politika ovi koji protestuju je pristupanje Evropskoj uniji, znači preuzimanje svih njihovih zakona, u isto vreme borba protiv njihovih zakona. Upravo to. To znači da u ovom slučaju je moguće
Šta je ideja? Ideja je bila da se prepoznaju ljudi koji nisu ravnodušni prema ekološkim problemima. Da ti prvo stvoriš problem koji će biti polurešen, a da onda finansiraš ljude koji će njima servirati, po znacima navoda, rešenje tog ekološkog problema koji nije ni postojao da nema Evropske unije. A kada se to sve uradi, onda se ti ljudi organizuju tako da neki, na primjer, konzervativan, patriotski orijentisan mlad čovjek koji je ujedno i ekolog zato što voli Srbiju, će polako biti preveden u proevropski tabor i za nekih možda godinu, dve dana će toliko da obnevidi od mržnje protiv onih koji zagađaju okolinu ili stavljaju reke u cevi ili šta je ono. Takvih pitanja mi možemo sada nabaviti desetine ovde, ako se pogleda u proteklom periodu. I upravo na taj način je svaka od tih malih grupa rotirana u pravcu mržnje prema vlasti. Sada više čovjek posle nekog vremena i zaboravi, na primjer, baš čime se bavio, ne znam, onaj tamo Ćuta ili ne znam, ja sam pre neki dan bio, pio kafu u Njegoševo i na nekom balkonu piše ovo je za tebe, tata. Ja sad uopšte ne mogu setiti, mislim, čije to beše tata i šta je taj tata uradio i šta ovaj čovjek koji je to stavio, taj čaršal na balkon, šta on to radi za tatu. Ja sad ne mogu toga setiti, ja mrzelo me i da googlujem. Ali uglavnom, znači, to je taj sekund. Znači, i sad tokom 2, 3, 5 godina se stvaraju takvi problemi koji na razne načine, razne ljude iz društva hvataju na neko njihovo interesovanje, polako ih organizuju i polako ih guraju u određenom pravcu. Posle određenog broja takvih afera stvara se kritična masa. To se zove protestni potencijal. Znači, taj protestni potencijal se meri određenim istraživanjima tržišta i on može na razne načine da se koristi. U ovom slučaju, ovo što sam teo da kažem, mi gubimo iz vide neuspešne obojene revolucije, koje su isto tako važne kao uspešne obojene revolucije. To se retko uzima u obzir, zato što nije medijski popularno, interesantno, nema šta mnogo da se priča, ali je izuzetno važno, zato što pokušaj obojenih revolucija su često puta uspevali da promene politiku vlasti. Ti ukoliko vlast dovoljno vešto poplašiš sa obojenom revolucijom, ona možda promeni svoju politiku i da uradi to što ti hoćeš. Tebi onda nije ni potrebno da praviš obojenu revoluciju. To jest, ti je pokušaš, malo pokažeš svoju silu, snagu, tako dalje. Postoji deo obojenih revolucija koji spada upravo u te obaveštene tehnike, a to je, znači, mi sad posle 20 i nešto godina od ove buldožne revolucije ovde u Srbiji, ove naše 5. oktobra, mi smo zaboravili da je pre samog 5. oktobra postignut dogovor sa državnom bezbednošću, sa vojskom, sa policijom, sa određenim strukturama, obaveštajnim, tako dalje, koji su u određenom trenutku možda nisu nastupili protiv Miloševića, ali su se sklonili u stranu i nisu pružili podršku. Mi ovde vidimo, to nije nekakva tajna, nije to obaveštajna, neka operativna podatak, da je popisan niz službenika u raznim službama. Najvidljiviji je bio slučaj ovog, kako se zvaše, Aleksandar Vulin, za koga je konkretno rekla američka ambasada da on ne može da bude na to mesto. Sad, mislim, ne mora čovjek da bude ekspert za hibridne ratove, može bude obična piljarica na Kalenić pijac, on će kaži, čekaj, a kako to može strana država da njoj smeta državna bezbednost? Pa to ime govori državna bezbednost. Znači, verovatno, oni hoće nešto da rade s našom državom kad im smeta državna bezbednost koja brani tu državu od njih. Jel da? Mislim, on je glatko dao ostavku. Nikakve probleme nije bilo. Niko se nije pobunio i tako dalje. Niko se nije zapitao, čekaj, ako je tamo bio čovek koji ne odgovara Amerikancima, mislim, on meni lično nije simpatičan, ali nema veze, ne bi nikad glasao za njega. Ali logika govori, znači, možda jednostavnije je govoriti na primjeru Gruzije. Jer kad vam ja kažem Sakašvili ili, ne znam, Otarošvili, vi ne znate, nije vam antipatičan kao, ne znam, Aleksandar Vulin. Ali logika govori, znači, ako je strana država bila u mogućnosti da smeni šefa državne bezbednosti, ona je to radila s nekim razlogom, jel da? Znači, ta državna bezbednost bi trebala da brani državu. Ako se promenio direktor, ako novi direktor nije izazvao sankcije, to znači da ona
je u skladu sa željama strane države, jel, Amerike u ovom slučaju. To su neke stvari koje su toliko logične da čovjek ne može da ih ne vidi sem ako nije pijan ili, ili sluđen ili, ili tako dalje. U celom ovom tom, toj stvari izuzetno su važni ti, znači, ovaj, kako bi se reklo, svetionici. Znači, postoje neke principi kako čovjek vraća svoju psihičku ravnotežu. Znači, kada se nešto tako desi, kada su neki potresi i tako dalje, postoje neke najvažnije institucije u odnosu na koje se čovjek orijentiše. U slučaju današnje Srbije to bi trebalo, kažem, trebalo da budu, ne znam, Akademija nauka, univerzitet, vojska, Matica srpska, crkva i, i ovaj, vojska i tako dalje. Da li se onda namerno udara na sve to? Da se upravo ti neki stubovi, mi se sećamo onih anketa, najviše poverenja, ne znam, u vojsku, ne znam, u crkvu, i tako dalje, i tako dalje. Uglavnom, najmanje u, u političare, što je donekle i logično i opravdano, ali da se upravo tu udara onda. Da, da, pa ja sam upravo o tome i napisao knjigu pre dve godine o hibridni rat protiv Srpske pravoslavne crkve. Upravo zato što crkva je jedan od najvažnijih. Znači, mi evo vidimo sad u poslednje vreme šta se dogodilo. Dogodilo se nekoliko vežbi sa NATO paktom, pa se dogodilo da je, ne znam, načelni general što se čekivao ove, oni generale američke i grlio se s njima i Bog zna kako ovaj, iskazivo svoju ljubav i naklonost, jel, da ne kažemo ružnije nešto. Pa ne znam, zajedno sa tim američkim generalom je došao ambasador naš koji je u Americi, pa... Znači, radi se, i sad vidite, ako ima, na primjer, 100 vesti o našoj vojsci, a ima ta jedna gde je, gde je ovaj načelnik generalštaba se grli i ljubi sa, sa američkim generalima, a pogledate, na primjer, na društvenim mrežama koliko puta je to pokazano, vi, to, to je potpuno jasno da upravo američki ovaj, mreže trolova propagiraju tu ideju. Zašto? Pa to ovo što, na čemu sam govorio. Bitno je promeniti i pokrenuti desno orijentisan ovaj, birački korpus. Za crkvu isti problem imamo. Znači, mi imamo 20 godina neke ovaj, razne saradnju nevladinih organizacija sa Srpskom pravoslavnom crkvom. I crkva je čistog srca u tome pristupila i tako dalje, ali sada evo, posle 20 godina mi imamo praktično veliki problem, zato što crkva je toliko povezana i sa državom, i sa nevladinim organizacijama, i sa nekim svojim međunarodnim vezama, faktorima, tako dalje. Imamo grčku crkvu koja je duboko upletena sa grčkom državom i s ovim. Tako da sada više, znači kad je čovek dezorijentisan, kad se desi ovako nešto kao sada, kad on više ne zna za koga da glasa i šta je i kako je, onda je crkva u velikom problemu da zauzme neki stav. Jer to onda, znači ako sad ti kontaktiraš sa svima i nisi iznad svih, znači nije problem da bude kontakt sa svima ukoliko je crkva iznad svih, ali ukoliko je jedan od aktera, a u kontaktu sa svima, onda je ona postoje jedan, jednostavno jedan običan akter koji ima, i ono što je još, još važnije, to je znači uz pomoć Instagrama, na primjer, imamo vladiku Grigori iz Nemačke koji ima svoj, i on sad može čovjek da on nastupa ne kao vladika Srpske pravoslavne crkve, već je kao religiozni lider koji ima lično mišljenje. A dobro, neko pita, izvinjavam se, zašto to crkva koja je ipak tradicionalna, konzervativna, da ne kažemo i zatvorena, onako kao u nekom organizacionom smislu, ne sankcioniše? Pa, veliki je problem, zato što je crkva duboko upletena u, u neke društvene odnose. Znači, svi sveštenici primaju, plaća im se penziono i socijalno i staž od strane države. Bogoslovski fakultet, kao najvažnija institucija teološka u Srbiji, je deo Beogradskog univerziteta. Znači, njima je nadređen ministar obrazovanja, Ana Brnabić. Jutros vest, znači nije to bez razloga, u celom ovom haosu baš jutros
i vest da je, ne znam, kosovska, po znacima navode, državna neka komisija uzela neku crkvu i tako dalje. Jer, jasno je, znači, prvo napraviš dobro povezane ljude koji su, imaju internacionalne veze, koji neće da se zameraju, koji imaju akademske karijere i tako dalje. Vladika Maksim Vasiljević je sam izjavio da je on u prvom redu naučnik. A posle toga on, mislim, samo što nije rekao, momentalno mi je radno mesto vladika Srpske pravoslavne crkve, ali on je u prvom redu naučnik čovjek. I cela grupa oko njega, to je bilo još 2017. godine, znate kad je to bilo, to je profesora na Bogoslovskom fakultetu izjavila da su oni naučnici, da oni traže plauzabilnu teoriju. To znači da praktično naša religija nije plauzabilna. Za njih je darvinizam plauzabilna teorija. A ovo je, eto tako, babska neka priča i tako dalje. I naravno, da, s obzirom da tad, a to je bilo još 2017. nije reagovano na taj način da su ti ljudi, mislim, ne mora tu da bude neke svađe, neke teških reči. Jednostavno se kaže ljudima, pa dobro, izvolite, prećete na filozofski fakultet ili neki drugi fakultet, teologiju, ne znam, katoličku ili adventističku ili neku drugu. Ili u krajnjoj liniji neka odu na fiziku. Mislim, ako to je plauzabilna teorija, jel? Te stvari se polako skupljaju i u ovom trenutku, na primjer, kada sad treba nešto da se desi, vi više ne znate ako ste običan neki čovek. Znači, cele sve te stvari su usmerene na 2% vernika koji idu u crkvu, koji čitaju, ne znam, pravoslavno zvonce, pravoslavlje i tako dalje, koji pitaju sveštenika nešto. A šta je sa 98% ljudi koji ne idu u crkvu? Oni su tradicionalni vernici. E, oni sad više ne znaju šta je, nema te referentne tačke, nema tog svetionika. Znači, kad je jedan potpuni haos, znači, ne znam, čovjek te udara u glavu i viče ja sam protiv nasilja, onda ovaj drugi viče ja sam za nasilje, ali sedi gandijevski i ono, znači, ti sad stvara se jedna besmislica u glavi i u tom trenutku bi ti sad trebao da vidiš neki orijentir, da se nešto, u odnosu na nešto orijentišeš, a taj orijentir ti govori ja neću u raj bez mog kucova Garija. U vladičanskoj odeždi. I sad ti kažeš, ovo je totalno, mislim, ovo je Buñuel, mislim, ono, kao Tarantino. Mislim, ovo bi trebao da spašava duše, on vodi Garova u raju. Ovi bi trebali da se zalažu za nenasilje, jer su to rekli, a vidiš, udarate motkom od zastave. Ovaj treći bi trebao da brani državu, pošto mu to posao, a on viče kao, hoćemo mir sa svima i razumevanje, i tako dalje. Znači, te kontradiktorne pojave kod ljudi stvaraju tu dezorijentisanost. I u tom slučaju je moguće sve uraditi. Zato i jeste hibridni rat. Eto, zato što je raznim stvarima, i ekonomskim, i informacionim, i diplomatskim sredstvima, kognitivnim, o tome tek može da se napravi ceo traktat, se stvorila jedna potpuno sumanuta situacija, iz koje, kažem opet, uopšte nije izvesno da je smena vlasti jedini cilj obojene revolucije. Često puta je cilj obojene revolucije da se promeni politika. Da se preomi narod. Ne, preomijanje naroda to je jedan konstantan proces koji ide dalje. Znači, preomijanje naroda je cilj politike Zapada. To je krajnji cilj, da. Pa da, to je cilj Zapada i u Poljskoj, i u Nemačkoj, i u Francuskoj. Bez obzira što je vlast vrlo, vrlo podatna kao plastelin, znači njima nije dovoljno. Oni ljudi imaju, to je takozvani mentalni rat, mind war, što se zove u teoriji NATO pakta. A to je znači da je jedna potpuna promjena sistema vrednosti, narativa takozvanih i tako dalje. Tu nije samo konkretno neki određeni postupak. Mi vidimo, eto, dignuti u vazduh Severni tok 1 i 2, a ništa se nije dogodilo. Znači, sad, još uvek kod Nemaca postoji, znači, to je sad drugi nivo, taj operativni. Ali, negde u dubini duše, još uvek kod nekog Nemca postoji otpor prema tome. Pa dobro, mislim, nije u redu da nam Amerikanci to urade. A sad, krajnji cilj je da se on raduje. Znači,
taj stokholmski sindrom da potpuno prihvati taj narativ. Znači da, možda se meni čini da to nije dobro, znači da ja nisam dovoljno dobar globalista i ne volim dovoljno velikog brata. Znači treba da istražujem u sebi koje su loše strane mog karaktera, kada ja ne vidim da je to dobro zato što me drug Đura tukao i tako dalje. Tako da, eto, to je nešto, ali u ovom našem konkretnom slučaju, eto, kažem, nije definitivno da je cilj promjena vlasti. Može lako da se desi da je, pošto je većina tih ljudi iz istog, što bi se reklo, legla, moguće da je cilj davanje povoda vlasti da učini neke ustupke. Koje bi ona učinila, nego evo, ovo je, znači, ja sam baš, eto, mogu da kažem i to, sinoć sam baš pogledao ovog čoveka iz Demokratske stranke, nikako ne mogu da se... Lutovac, predsednik? Ne, Jovanović. Srđan Milivojević? Ne, Demokratska stranka Srbije. A, Srbije, Miloš Jovanović. Miloš Jovanović, da. I on nešto, vidim, viče, da, ne znam, izgubili su vlast i ovo i ono, i kao, samo je sad pitanje da se mi svi udružimo. Mislim, to je potpuno besmislice. Znači, to je tuča za milijardu evra. Znači, kad čovek onako posluša malo, nema tu nikakve priče o nacionalnoj politici, nema tu nikakve priče o tome da se mi ne slažemo s tim što je, ne znam, briselski sporazum, ili što je francusko-nemački, ili ovakav ili onakav. To je tuča za milijardu dolara. Milijardu evra, koliko je budžet Beograda. I u tom slučaju, to je jednostavno, kao dve neke grupacije koje se bore za izvor prihoda. I onda bi baš bilo zanimljivo, zato što tu je sad se pojavlja neki POKS, pokret za obnovu Kraljevine Srbije, i ja sam, da budem iskren, pošto ne pratim mnogo politiku, uveren bio još pre dve godine da to totalno, to više nikad se neće pojaviti. Zašto? Zato što postoji Beogradska otvorena škola, to je filijala Soroševog fonda za otvoreno društvo. Može da se pogleda na internetu, nije pravo. Postoji fond Konrad Adenauer, to je fond demohrišćanske partije u Nemačkoj. On je pomagao jako puno saradnju sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Tako da sam ja dosta vremena potrošio pre dve godine proučavajući delatnost tog fonda ovde u Srbiji, jer je on uspeo da organizuje veliki, veliki broj srpskih teologa i bogoslova i da ih na razne načine angažuje, da ih obrazuje, da ih šalje na kurseve, da im, jednom rečju, preumljenje, tako da. I istražujući celu stvar, došao sam do jedne škole koja se zove Politikas. To je škola za mlade političke lidere desne orijentacije i umereno patriotske, tako se zove. Ima koga interesuje, može da ukuca Politika s velikim slovom. U toj školi od negde 2000, na primer, 10. se ona organizuje, Beogradska otvorena škola organizuje uz finansijsku pomoć fonda Konrad Adenauer. I ja sam slučajno do toga došao, zato što su dva bogoslova sa Bogoslovskog fakulteta učestvovala, što nikakve veze logične nema, mislim da bogoslov sa Bogoslovskog fakulteta ide na plaćeno školovanje dvosemestralno za lidere partija desnog centra. Znači, on nije političar. I dobro, ja sam naveo te ljude, pratio sam u sledećih nekoliko meseci kako se to razvijalo, ali u spisku ostalih učesnika je bio ogroman broj pripadnika Demokratske stranke Srbije i tog POKS-a. Bio je, na primjer, jedan samo iz liberalno-demokratske ili dvoje, tako dalje. Baš jutros kad sam kretao na ovu emisiju, probao sam, naravno, to je sve uklonjeno, ja sam neke stvari sačuvao koje se tiču ova dva bogoslova, to imam, ali... Ali sam onda, bilo mi je zanimljivo u skafu dok sam čekao da krenem na ovo snimanje, ja sam onda pregledao, googlovo sam sam termin obuka politika. Nećete verovati koliko ljudi ima na funkcijama danas
u Srbiji, same spiskove tih 10-15 generacija, po 40-50 ljudi, mladih, nisam mogao više da nađem, oni su skinuti sa sajta, tamo su uklonjeni. Mada to može da se nađe na drugi način, ukoliko se želi. Pa da se uporede spiskovi današnjih odbornika koji su izabrani sa tim spiskovima, znači koji su... ali bez obzira na to, u biografijama raznih ljudi može da se... Onda se vidiš tamo da, primjer, zamjenik gradonačelnika tog i tog grada završio taj politikas. Da je, ne znam, u ovoj agenciji državnoj, u onoj privrednoj, ne znam, organizaciji i tako dalje. Znači, to je taj način mrežnog organizovanja. Znači, uzima se, na primjer, 2010. godine 30 mladih ljudi koji su na studijama, bili pred kraj studija ili su upravo diplomirali, oni se šalju na dvosemestralnu obuku gde idu na predavanje i još dobijaju po 100 evra, 200 evra mesečno. Stipendiju. Mislim, šta će čoveku koji je završio fakultet u Beogradu i živi u Beogradu još 200 evra mesečno da bi išao u Beograđanku jedan put nedeljno? Znači, očito da je to način da se ti ljudi... I onda se oni biraju, kada oni to završe, stvara se alumni, oni se međusobno povezuju i polako počinju ono što je opisano kao hod kroz institucije. I naravno, posle 10-15 godina, oni mogu da se pojave kao politička opcija koja će da promoviše ovo što imamo sada u liku tih ljudi, a to je, znači, jedna pitki, neagresivni patriotizam. Tu upravo to što je objavila demohrišćanska stranka Nemačka, a to je da se stvara demohrišćansko srpstvo. Znači, tako jedno. Pitko, mekano, nebodljikavo, koje je za saradnju, i tako dalje. I to je izuzetno važno, zato što to stvara podršku tom revijalnoj parlamentarnoj demokratiji. Gde je u stvari vrlo mala razlika između nekih stavova. Svi stavovi politički su oportuni. Znači, da vidimo mi koliko je to u parama. Šta se ti, nisi ti iz 16. veka, gledaj čega se žive, gledaj si posao, bre, zaposli ženu i ovo i ovo. I izuzetno je važno da postoje i takve opcije. Znači, kao što vidimo na zapadu, na primjer, da postoje neke... I onda se povremeno pojavi tako neka vansistemska iskrena priča, kao, ne znam, Le Pen u Francuskoj, ne znam, u Austriji, u Nemačkoj, u Mađarskoj, u Slovačkoj, evo sad. Kao što se kod nas sada pojavilo Mi glas iz naroda, koja, znači, to je kao Trump u Americi, znači, potpuno šraf u sistem ubačen gde neko kaže, a ja neću da se tučem, da budem deo gradske vlasti, bez obzira da li ima milijardu evra budžet, već ja imam neke više ideje u životu. Mene nešto više interesuje u životu, sem ono što kaže naš narod, use, nase i podase. Znači, imam nešto ljudsko je ostalo u meni, jel? Nešto, neka težnja prema nekim većim vrednostima. I spreman sam da se žrtvujem. Znači, to je to, da kažem, mene veoma fasciniralo kod ovog pokreta Mi glas iz naroda, jer prvi put posle puno vremena, znači, praktično od kad je bila obojena revolucija, jel da? Neko se odrekao nečega. Neko je, znači, to mogu da kažem da je to ovako, ja sam pravoslavni hrišćanin, pa vjerojatno vidim i ono što možda je, ali prvi put to je kao post. Kad čovjek ima na stolu nešto i kaže, ne, ja ovo neću. Ne zato što je otrovno, ne zato što je, nego jednostavno neću. Znači, treba, ja sam to svoju decu učio kad su bili mali, kad su pitali u školi, zašto da ne uzme užinu, ja kažem, pa sutra, nema veze post sa tim stvarima. Ne znam, pričaju gluposti kao, ne znam, to je dobro za zdravlje i ovo i ono. Ne, to je dobro za psihu, zato što sutra kad krenu svi da skaču u bunar, rekao, onda ćeš ti biti jedini koji će moći da kaže, neću skaču u bunar. Kao što sad si jedini koji neće da uzme kiflu sa parizorom, nego kažeš, ja ću da uzmem u dozgo da čupkam cuva leba. Tako da stvara jednu snagu duhovnu i
To je u stvari najbolji protivotrov protiv tih informacijonih operacija koje, kad su u pitanju obojene revolucije. Hteo bi još da kažemo kako se boriti protiv toga. E pa sad, to je veliki, veliki ovo pitanje. Prvo, najbolje je stvarati institucije. To je najbolje. Znači, najbolje je, sad, pitanje je koja snaga želi da se bori protiv toga. Znači, evo, koliko vidimo sad na ovoj sceni, dobro, mi imamo vlast koja se bori kao zver saterana u ćošak. Oni ljudi se bore za svoj opstanak, bez obzira. Sad više nije pitanje ni o tome koliko će to para da im ostane. Sad već je pitanje i za fizički opstanak dobrog dela tih ljudi. Ali, praktično jedino, mi Glas iz naroda je rekao nešto da može, a da neće. Znači, da ima neki viši smisao u cijele stvari. Ovo sve ostalo je dole, negde u patosu, u prizemlju, gde se bore za neke fondove, za neke, ne znam, pozicije, za ovo, za ono. Znači, to je jedna obična, revijalna, što bi se reklo, politička borba, koja, u kojoj, u krajnjoj liniji, nikog i ne zanima nešto više od svega toga. Znači, njih interesuje kako da, većinu tih ljudi interesuje kako da uzme vlast ili svoj deo vlasti ili svoj deo kolača i tako dalje, tako da. Tu ne verujem da neko od njih ima želju da se nešto bori. Kako se boriti? Ukoliko se država bori, najbolje je stvarati institucije kao što, na primjer, kao što je urađeno u mnogim državama. Kini, Rusiji, u Iranu, zemlje BRICS većinom sad počinje na tome da radi zbog toga što sve države su shvatile da ono što se dešava sa Rusijom, da i njih čeka. Da to nije nikakav izuzetak. Ako nekom uspe, ne daj Bože, da Rusiji nametne neko svoje mišljenje, onda će svim ostalima nametati po automatizmu. Ova krađa koja se sad pokušava da urade, da ukrade sve pare ruske, to čeka sve, praktično i sve ove koji su zaradili, po znacima navode, neke pare baviti se politikom u svim drugim državama na svijetu. Onda suverenitet je na prvo mesto. Znači da država sama odlučuje i da političari u nekoj državi ispunjavaju volju naroda i da donose sami odluke, a ne da im se te odluke šalju preko ambasada ili preko društvenih mreža ili da im se, što se kaže, refleksivno upravljanje, takozvano, koja je ideja američka, to je na koji način da se donosioci odluka u drugoj nekoj državi ubede da su oni sami došli na ideju da donesu neku odluku koja je u interesu, jel da, Amerike. Dalje, znači, i sve što se toga sledi, a to je, znači, suverenost ekonomije, suverenost informacionog sektora, stvaranje, pravljanje zakona o stranim agentima, o stranim medijima, kontrola svog informacionog prostora. Jer u današnje vreme ljudi praktično, sama demokratija, smisao demokratije se gubi. Ako je moguće uz posjedovanje ogromnih sredstava stvarati javno mnjenje, onda više nema ni smisla organizovati izbore. Što mi polako vidimo na zapadu, znači ovo su već dobrano oboleli sistemi gde narod nema na osnovu čega da bira. S obzirom da su obe strane deo jednog istog, kako bi se reklo, iza svih aktera postoji jedan lutkar koji vuče konce. Svih njih, i to čak postoji naziv u mrežnom ratu, zove se Sock Puppet Revolution, znači revolucija krpenih lutki. To su oni čarapići koji se stave i onda se kao oni svađaju. Evo, to što mi sad gledamo, znači da dva je proevropska puta. Znači, niko od nas ne bi morao ni mogao ni da se uzbuđuje da nije tako važno pitanja, da nisu tako važno pitanja na stolu kao što je Kosovo, Republika Srpska, sankcije Rusiji i Srpska pravoslavna crkva. Inače, u suštini, to je jedna bura u čaši vode na levom krilu. To je, znači, eto, razne proevropske partije se prepiru kako brže i uz veću pesmu napredovati prema Evropskoj uniji. Ali eto, mi koji nismo za Evropsku uniju, mi koji smo većina ovog naroda koji je za
očuvanje Kosova, za očuvanje Republike Srpske, za očuvanje crkve, za ostanak sa Rusijom, je prinuđena da bude umješana u njihove proevropske neke zađevice, gde tuča oko Valova, ko će da bude bliže toj milijardi dolara budžeta za Beograd i većini u Skupštini. Ali, opet kažem, prinuđeni smo svi u tome da učestvujemo, čak i mene koga to uopšte ne interesuje, jer na stolu su mnogo važnije stvari, a to je, znači, i Kosovo, i Republika Srpska, i crkva, i sankcije Rusije. Ova prva dva je jasno svima. Treća, crkva, to je mnogo veći problem koji sad momentalno još uvek nije toliko eksponiran, ali su sve nagazne mine raspoređene tako da u nekom trenutku može da se pojavi izbori za predsednika i vladika Grigorije da se kandiduje nasuprot Vučiću, što je pomalo se tako priča, jel da? I neka logika govori da se stvara ta figura već decenijama. I ono što je najvažnije, to je sankcije Rusije. Zato što sve ovo ostalo da izgubimo, da nam dođu američki tenkovi pred Skupštinu u Beogradu. Ako imamo Rusiju, kad se završi rat, mi ćemo sve to da vratimo. A sve da ostavimo, sve da sačuvamo, da izgubimo Rusiju, mi ćemo i ovo ostalo vremenom izgubiti. Jer mi nemamo načina da sačuvamo svoju imovinu i svoju tekovinu ako nemamo jakog saveznika kao što je Rusija. Znači, Zapad je jasno pokazao svoje želje. Nije želja samo, ne znam, stolica za Kosovo u Ujedinjenim nacijama. Njima je želja, evo što sam rekao, kao Nemačkoj, da se mi radujemo svakom njihovom. Znači, kao što je Milošević uzeo prazan papir i dao ovom Vorenu Kristoferu i rekao, napišite šta hoćete. On ovaj mu je vratio i rekao, nema, nećemo nešto, mi hoćemo sve. Sve što poželimo, ti ćeš da izvršiš. Ovo je taj, da bi mi jednog dana mogli da vratimo i ovo što je za sad već privremeno oduzeto, mi moramo da ostanemo na pravoj strani istorije i sa Rusijom. Hvala mnogo. Hvala vama. Poštovani gledalci, vi ste gledali Nauku i misterije Balkan, produkcije Balkan Info. Prijatno.